O da, onako čisto onako nešto, Ja. kao šta je bilo u početku i šta, Pre i posle. recimo sad, da. Što se tiče Jakova, u početku je bio malo više u svom, da kažem, svetu. Prvo i osnovno ima veliki problem sa stolicom, sa stomakom. Sad se to regulisalo, odlično je. Da kažem, stolica je odlična. Što se tiče ima je puno stereotipe, hiperaktivnost je bila konstantna i baš velika. Dosta se smanjila hiperaktivnost, skoro da ne postoji. Stereotipe ima i dalje, ali u mnogo manjoj meri. Što se tiče čak i apetita, mogu da kažem, ranije nisam mogla da teram dete da jede, a sad ovo što jede, da kažem, zdravo i što jeste zdravo, on jede bez problema. Takođe, što se tiče govora, više prepričava detalje, više komunicira. Naprimjer, ranije, kad bih ga pitala da mi odgovori nešto ili šta radiš, ili šta si radio tu, ili gde si bio, morala bih da ga pitam ponekad 10 puta da dobijem odgovor, a sad ga pitam i on sam kaže. Čak i doda neke detalje ili sam ponekad krene neku konverzaciju, sam nešto da traži, tako da pre i posle stvarno mogu da kažem da je 80% bolje dete. Super. Da. Dobro, super.